čekam. Da? Dobro, ajde. Dobro. Šta bi ovdje mogao? Ajdemo kako bi izgledao kao... Joj, Petruški čovek. Joj. Au, brat. Dobro. Ovdje. Da. Da. Kako bi izgledao? Dobro. Čak nećemo je ponavljati, ne mogu ja ovako što je. Pa, uđi na ono. Ok, pritisni ok i idi ka jedinici, sve ka jedinici ka gori dok vidiš RTS. Izvinite. Sad tako zvuk. Na plus i minus, na veliki daljinski. Daj. Dobro. I padbo. Dobro, padbo. To stavi. Kako izgleda kao devojčica. Padbo. Hajde. Wow, izvinite. Joj, pa neću ovako. Bež, bre. Bež, brate. Bjež. Dobar dan. Au, brate. No stavi to, baš me briga. Stavi to. Joj, baku ćemo posle. Kako bi ja izgledao ovako, kao žensko. Oh my god. Puštaj se. Wow, kako sam lepa. Dobro, kako izgledao kao Kines. Kineski. Oh my god. A nije nešto posebno. Fotomontaža. Sve ima fotomontaža, a ovo nije posebno. Nije smiješno. Aj, stavi ovu sliku. Neću crnokinu. Kako bi izgledao kao crnokina. Joj, crnac. Joj, ja crnac. Je li ovo realno, čovječ? Neću ja ovakav da budem. Not. Joj, kako bi izgledao kao Deda Mraz. Joj, pusti Korić, Nova godina, bre. Pa joj. Ej, kak sam Deda Mraz neki. Dobro, idemo. Dobro, ajde. Baku ću ostaviti posle. Vidim kako bi izgledao kad... Dobro, bio sam beba. Neću ovako debel. Baš, bež, bre. Joj, fuj, brate. Fuj. Jao, bljak. I posljednje je bakuta. Mene baš zanima kako bi izgleda kad
sam žensko ipak. Da, ajde da... Ko zna da sam ja ovako debel? Ja nisam debel. Šta ja debel? Ja debel, ko je debel? Ko je debel? Ko je debel? Niko nije debel. Ja sam. Nisam ja debel. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Čuo sam nešto. Nadam se da ste uživali. Vidimo se sljedeći put. Ćao.